أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Od Abdullaha ibn Mas'uda radijallahu anhu se prenosi da je rekao, rekao je jedan čovjek Rasulullahu sallallahu alaihi sallam, kako ću ja znat da sam dobro učinio ili da sam loše učinio? Kako ću znat jesam li dobro postupao ili loše? Rasulullah sallallahu alaihi sallam odgovara, ako čuješ komšije da kažu da si dobro uradio, uradio si dobro. A ako je čuješ da kažu loše si uradio, loše si uradio. Subhanallah. Ovo je jedan hadis koji nam otkriva onu osnovnu ličnu kartu vjernika. Osnovnu, njegovu. Jer komšije inače prate kako se ponašaš. Moraš ti aman, svi te tamo poštuju, cijene, ovo, ono, sve to reklama, zapamti. To je ono, isto kao kad se mi dobro ono obučemo, naš, ono, sredimo se, kada će da izađemo van, jel da? I svi nas gledaju da smo sređeni, da smo ono čisti, pedantni, znaš. Ali komšija te najbolje zna kakav si. I po tom pitanju. Tu ćeš prepoznati jesi li dobro uradio ili si loše uradio. Ovdje u prilogu ovom hadisu ide onaj hadis kada je jedan čovjek se požalio Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, Božji poslanče, imam jednog komšiju, uznemirava me, ne mogu sa njim, on je težak, on je vaki, naki, nabraju on, zašto? Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem sasluša ga fino kao pedagog, sallallahu alejhi ve sellem, svih pedagoga. Kaže mu, slušaj, znaš šta ćeš, posavjetuje ga, savjetuje ga, idi kući, izbaci sve svoje stvari ispred kuće. I obrati dobro pažnju šta će ko reći, kako će ko reagovati. I ono, reakcije su bile negativne, ono, znaš, ono, treba je davno otići, znaš, ono, što je uopšte došao ovdje, što je, au, jer svaka je sada srnem. Šta je bilo? Tako je tako. Kada si ti dobar komšija, bila bi reakcija, a mašallah, treba pomoć komšiji, što se komšija ponovio, što se, Allahu ekvar. A moramo priznat da, ono, da su najtanji odnosi danas oni komšijski. A od toga ovisi nam napredak zajednice. Od tog komšijskog odnosa. Vamo ono čovjek ono, u firmi tamo gdje radi, a man, svi ono legendo, vake, oju, ovo mali. Ma ne mogu ga smisliti. Ili, znaš ono, u džami je dobar, a, man, sve, a tamo u komšilu kuđe ima radnju, znaš. On ima radnju i sad komšijska mu radnja tu ne pričaju nikako. Na, a vamo je aman, sve on, ibadet, sve to, Allah, akbar. A s komšijom prvim do radnje ne priča. 10 godina, znaš. A muslimani obojice. Što? Zašto? Allah, akbar. I zapamti, meritornija je slika, ono jasnija je slika kad taj komšija kaže kakav je on, nego onaj koji iz džamije kaže da je on dobar. A on, žamir je, hvala, on je dobar, mašala vas da ga vidim sve, alhamdulillah. Tamam ba, to je ono, ti se naštimaš da budeš dobar ba. Znaš, no, ti dođeš, na, ne želiš nikog da obremetiš, ne želiš, ha? A čim je biznis u pitanju, ha, gotovo, već se otkriva. Znaš, no, nešto mu nisi ovdje, nisi ovo, ovo, subhanallah. Boži poslaniče, kako ću ja znat da sam dobro uradio? Ako komšija kaže da si dobro, onda si dobar. Ono, sad pita komšija, komšija hvali, ono, kakav je taj i taj? Pa znali su prije ljudi, hoće u biznis da uniđe s nekim. On ode u komšiluku njegovom. Ne zna on, hajde sutra ćemo mi se potpisati ugovor. I on ode u komšiluku, kaže, ima ovdje Hamo Hamdović. Jeste, jeste, on je ovdje. Kako on? Au, poželi takvo komšiju. On ga, on uopće ne pita nikog više sada na ugovor pravi. Neko ko njih pita. On, otkud ti sa njim? Da Bog sačuva, on je, pa drugog, pa trećeg, pa gotovo. Halali, nešto sam ja našao jeftinije, ono je izvršio sa njim i tako, Allah. Nek znaš da je to dobra, dobra, dobra lična karta, dobar savjet. Eto, ako se bunite u životu, znaš no samo, znaš no, pitaj komšilu kakav je on, inače. Razlao se sam pita, no, ona jedna muminka, ona vjernica, klanjala, postila i bade, sve. Pitar sva sam, kako kaže, kako je ona, dobra je Božja poslanica, ibadet i, da. A kakav je s komšilukom?
Boži poslanić, eto malo duži jezik ima. Ništa od tog, od onog neće imati. Ja rabi. Molim Allah, zelo sam da nas učini od onih koji će se upoznavati sa svojom originalnom ličnom kartom. I molim ga da nas učini od onih koji će biti najljepšeg ponašanja sa svima. I molim ga da nas počasti proživljenjem u društvu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Amin ya rabbal alamin. Salavat selam na rasul sallallahu alejhi ve sellem. Njegovu časnu porodicu, ashabe dali al-Fatiha.